Poštovni gledalci, lijep pozdrav iz Todorova. Malo je prohladno vrijeme, oblačno je, sprema se neka padavina, da li će biti snijeg ili kiša, vidjet ćemo. Snijega je trebalo odavno da bude, ali nisam ovdje da bi vam davao vremensku prognozu, nego da vam predočim jednu priču jedne porodice koja je u potrebi. U pitanju je gospođa Rasema Mojagić, jel? Mukeljić. Rasema Mukeljić iz Todorova. Ovo je kuća u kojoj oni žive. Jeste vi sagradili ovu kuću ili? To smo dobili od naroda. Donacija, jel? Od naroda. Aha. To je kuća u kojoj oni žive. Muž njen trenutno nije tu. Otišao je raditi. Rasema, no. Kako si? Dobro, kako ste vi? Dobro je. Šta se radi? Ništa, baš sad za sada. Tako. Ja sam dobio poziv od jednog vašeg prijatelja koji želi ostati anoniman. Rekao mi je da ste u vrlo teškoj finansijskoj i materijalnoj situaciji. Vaš muž radi, trudi se, tako mi je rečeno, ali no. Nikako da upravite onako kako no. To treba. To je sve slabo, ako je neko koji ga zovne ovdje raditi, malo se voćemo ako radi i to. Ubijamo što neka rekao da ima da pređeš, da preživiš. Imate li djece? Ja sam imala od drugog braka, ali nije s nami, on je gore u Zagrebu, živi gori sa ženom i tako. Aha, vas dvoje nemate djecu, ja? Nemam. A on nema, imao je bio isto u braku, ali nema djece sa drugim nikako. Ja. Vama potrebno je ama baš sve. I novac, i hrana. Kad uđeš u kuću, vidjet ćeš. Pa mogu li ući? Možeš. Ajde. Meni je rečeno da ponesem masku, međutim, ja je nisam ponio, nekako će proći. Ima li svjetlo tu? Ovo no, nema ljude. Ovo nema struje, nije razmedana. Možeš slobodno ući. Ulazim ja... Što, Rasema, ajde. A što ovako za udara? A to je od vlage. Od vlage? Ja. Rasema. E zato ti imamo kažem. Ovdje svjetlo? E sad ću sam... Ajde uključ. Evo, poštovani gledaoci. To je vlaga jaka. Zato kažem, ovo me obolio. Evo, brate. Vidiš što imam tableta gor, pijem i tako. Rasema? Da. Ovdje u ovoj jednoj sobi živite? Da, tamo isto nije sredljeno, tamo ovo. Ovo nije, ali... ovo je samo malterisano? To je onaj, kako bi rekli, ljeplo. A, ovdje su, ovo nije ni rigips, ovo neke ploče su lijepljene. Ovo je stereopol. Šperploča, šperploča. Šperpol i onaj. I šperploča, vidim ja da. Ovdje, evo ga. Da, da. Poštovani gledalci, znači to je šperploča polijepljena. Da, da. To je tako, živimo u tome, nema, ne može se dalje, da gradi vole, da mogu to sebi, da, što nekav rekao, da moraš živiti. Od mi je, imala sam sve krv, umrila je tu, da ima još 3 godine kako umrila u ome, ovako ome, nismo dalje mogli, šta ću. Sve krva, kažete. Da. Šta ćeš, tako živimo je. Ako se mora. A što se tiče vole bi svega da mogu samo srediti se ovdje, da mogu ući u kuću, da mogu... Kad ležeš u davite, vlaga. Ja. Ovdje se vlaga osjeti zaista, pa ogromna je vlaga. Pa vidiš i sam, ušao si sam, vidio si kako. Ogromna je vlaga. Da, i to ovdje uida za grlo. Da, ali... Ipak vi nekako ovu sobu održavate čistom. Pa kako toliko? Da steču bolesna sam, ne mogu rukama, ne mogu ono prati, da mogu nešto, ne mogu. I ja sam, skoro sam završila hamana u kolicima zbog nogu i tako. I živim kako moram, nako živim. Pa je, imate li frižider? Ja sam imala progorio, evo, prazan nema, samo ako stavim nešto unutra. Pa gdje ostavljate hranu? Tamo kod jetrve i
U komšiluku ovdje? Da, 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 kod nje. A sad zima, pa ona baš to toliko... A ljeti je gore kad nemaš ništa. Imala sam i mašinu, veš, ali pregorila mi je skoro, sad nemam ni to. A vodu imate, jel? Vodu, to smo dobili, to nam je čovjek jedan iz Amerike nakupio je i nam poslao tako da sam sve vodu priključila. Nisam imala ni vode. Išla sam po tuđim bunarima, sve donosila i prala veš i tako. Je li ovo vaša struja ili ste je doveli od tuda, jel? Ne, ne, to je naša, samo što nije razvedena sve po kući. Aha, nije razvedena? Ne, ne, nije razvedena. Vidim ovdje kablovi, pa zato pitam. Da, da, ovdje je bila neka stara kuća, to se je bila srušila. I tako da smo mi dobili kao tu neku od naroda dobili te blokove i tako da smo malo sebo zidali i tu sebo malo ušlo ovdje i tako. Koliko vi već živite na ovaj način? Pa imam 7-8 godina. A dotad ste živjeli u toj staroj kući koju ste rekli? Ja sam živjela dok smo mogli, dok nije počela se ljulja da se izbrne i to smo morali da ono, kako bilo sebi šta. Ja? Jeste li pokušavali od opštine šta da tražite? To jest, to pokušavao je dok smo bili još... U staroj kući, ali nismo nikad dobili, nismo odbijali nam je ta donacija i to. Tako, 2-3 puta išu. A mogu snimiti ostatak kuće? Moraš, ona ne bi ti tam preporučila. Zašto? Što je to haus po kući. Haus živi? Da. Aha. Tamo sve držim i onda nas samo ubacim u sobu i tako. Onako, samo se nabacao? Da, robe i ovako, ovako. Aha. Pa gdje držite tu robu, tu garderobu? Po krevetu ovako. Ja. Nemam ormara, nemam onako po krevetu, kutije ovako od banana tako. U to me stavljaš. Pa jel mogu to snimiti? Ne želite da to snimim, jel? Dobro. Dobro, neću to snimiti. I ovako mi je ono što neka rekao, srame što ovako da neko ulazi tu. Niko dolazi, niti ništa ne mre, ne znam. Možemo li izaći vani, gospođo, ovdje? Stvarno može, je teško može. Disati od ove vlage silne. Imam i ovdje kupatilo, nije sređeno, nikako ga nema. Evo vidiš, evo. Pa gdje se kupat? Ah, ima to neke komad. Kade u lonac se, vode se, ugrijem i tako to. Ovdje idete u WC, jel? Da, nema više ide to tako. Ovdje, kako je stiropor postavljen, više ništa nije radio? Ne. Nismo mogli dalje. I ovdje u ovoj maloj kadi se kupate? Pa, ja. Pa ovdje je vlaga nenormalna. Svađa je vlaga. Još kad je snig, onda više, onda uzme sve ozgo ovako kaplje. Sad... Stropa oduzgo, jel? Da, da, ovako po mesteru pulsu popraća, ozgore, ali gore je hladno, odavde je toplo i ozgo, onda na to se pusta vam dol. Pa zato što krov nije dobar? Nije, da, to je stari krov, stare kuće i tako da smo mi tu... Stari crijep, grede smo. Da, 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 sve to staro. Uh-huh. Pokušavao je otići da vidi, morao šta dobiti, ne znam, hoće li šta dobiti, neće li, ne znam, nije. Od opštine. Da je krov, jer bio mi ga skoro bilo raskrilo, sve mi je voda išlo po kući vam dolu na večer, ja nisam znala i tako. Pitao sam ja tamo me je zaova ona kuća, jel? Da, Jetrva, to mu je od Javara kuća. A, Jetrva, aha. Da. Ja sam to je Sajdova kuća. Da, ja sam jučer bio tamo. Pitao sam za vas i još neke komšije. Zaista... Oni sve znaju komšije kako živimo, čega živimo. Da, ja sam pitao, rekli su mi. Ne krijem ništa. Rekli su mi, da. Ne mogu da krijem i neću, ne mogu ići ovako, onako, kad svak zna kako živimo. Šta ćeš? I znači, iz opštine ništa vam nisu rekli, ja? No, ništa. Još su dolazili, slikali su po kući i sve, ali nikad ništa, nikad dobili ništa nismo. Što neka rekao ni Aksara.
kom je tošu, gdje je tošu. Ovu vašu kuću bi trebalo uraditi komplet. Komplet, što kaže, komplet to treba. Je ovo stvarno unutra? Nema tlakova, nema ništa. Kažem ti, ništa nema. Dole je beton? Da, ovako, one sob isto ovako ove, nema ništa, nek samo ovako i blokovi. To tako. Šta će? Pa, ovdje gdje vi boravite? Da. Znam, ja ne znam kako vi boravite unutra. Koliko unutra je moram? Tako teško disati. Pa znam, kad ležem, onda sam kašaljno obladan, mogu ustane, pa sjedim, pa malo hoda, malo izađe van i tako. Zato vidiš, ne, neka ne mogu disati, ovo me upati i ne mogu disati. Znači. Meni preostaje, pardon, da vam se zahvalim za razgovor. Ja vam ste došli. Da. Šta ste ušli u susret, pošto nema supruga kod kuće. On je još jutros otišao nešto da radi. Jutros, čovjek je ga zvao, kaže ja moram ići. Ne znam. Meni preostaje, kogod želi da vam pomogne, no, da vam se javi na broj koji će biti ispisan na ovom videu. Drugo, ništa ja ne mogu da kažem. Ovo što sam vidio, vidio si sam sasvim kako dovoljno je. Govori. Da. Unutra, opet ponavljam, ne znam stvarno kako možete biti. Kako moram. Zaista je teško disati unutra. Vidio si sam. Da. Hvala vam lijepo za razgovor. Hvala vam što ste došli i što bi drugo ne prestaje ništa. Ko može, ne pomogne, ko ne može. Hvala mi, ko god pomogu, da pomogu.